Imam jedan. jednog sporu, dobro je. Dimi mi se računao. Mora da je neki kvar. Otiče mi Dimi. Čar! Popravljo ga Dimi pet puta bar. Ali ipak ostao je kvar. Našao PPR6, taj dajem pušku. A idu i da pevu i da gledu asfalt. Juhuj. To mi radi, nemoj da ti oči vadi. Evo te kru, pičku. Znate, ima li šta bolit? Čujem, repetiraš, daj neku. Imam. Pušku, sporo M-ku ako hoćeš. Hoću, nemam ništa, daj. Imam zametaka da sporo M-ka man kilo. Dođu gore. Evo ti. Nemam nikakav skup, ako imaš kakvi skup, ja bi volio da mi dadneš. Ti voli da tebi dam. Normalno pa, korisnije meni nek tebe. Jede je malo govno. E, jede on puno govno. Vidio je AKM, nisi pokupio. Pa kad ga ja ti imam, bo koji će mi dao. Nema metaka, pokupio sve metke. Šta je tu čudno? Da, to što spejder ili? Pa i to i ona drugo. E, seba, mislim da tebe neko pucaj, ali nisam siguran. Pa jao. Dobra ti je glava ta čela, ba će ti je kackalo. U jebo majku, vidim ga na 300, na 295. Na bjež vam u Bemzinsku, bjež u Bemzinsku, ej. Tako da pokupim, da imam šta bandagžat. Bandagerat. Ja u Bemzinsku, neće me niko zabava. Malo popijemo Red Bulla. Malo Red Bulla, da me digni. Jesu ja još živ. Ti nisi ni ušao u avion, nemoj ti si. Aha, ono je dobro. Odrazio se bez tebe iz Tuzle. Zeba, imaš kod mene ovaj... Tu se zove... Kaciga se zove, da. Kad me nadužem. Ekspres slonac, daj vam. Ekspres slonac, ceptera ima na glavi. Jebote, extended mag, da jebu u pičku. Ajmo mi u box, ajmo mi u kazino baci na rulete nešto. Sve na crveno, može zeba. Pore. O, baš ja sam crveno. Stav na crveno. Evo ja sve na crveno, tuk. A to je za poker ništa, to je krivi stup, čekaj. Ovaj, ne mogu jesti jogurt jednom rukom u pičku, mati. Evo slot mašina, black deck, rulaj. Evo i oni su tu unutra, pazi se. I oni igraju pokera. Idu nakad, idu nakad. Ovaj, ovi čipovi, buh tebu. Kradi bo, uzmaj, u džepove trpaj bo, trpaj, takvi chicken bo se trpaj tu. Jel'i oni igraju pokera tu? Zeba, first njemu ne treba, on je punko u brugu. E, gdje? Pa imao mi jedan je bio, eto bježi bomba. Evo rulet je vam, daj rulet. Evo se na tuk, stavio sve. Ajde, ja ću ložit ove svoje donacije koje sam dobio. Ko je te donirao majke? Niko, ruču da mi je pazio. Društvo za zaštitu životinja. I našao sam si štek video, Pedro. Ma bra, ma bra, gdje zbasti? A kak da vidi pametni? Ajmo da. Jedan men kaj ti ne znači. I sad kad te ubio, vani su, ne izlaz napolje. Ma ja kajem ne izlaz napolje, dođu vam. Pa ja volim to, Vuk, mene to je adrenalin pokrič. Ja to volim. Volim instantan život, ne da te ja ubijem. Dođu vam ima frz da se ne bendažaš džaba. Te ti mene pokriva, ne? To što ima frz manje više. Tako nam lik dođe preko krova. Neko trči. Ja. E, siguran, gdje provjeri. Ne, lov je zeba na krovu, je li? Prvo, trči na krov, trči na krov. Trči na krov. 3, 2, 1. Evo ga ti, dok ti dođeš do krova, on mene već loot uzao first. Trč sam gore na krov. Kočio je dole. Desno, dole. Jebote, treba... Eto ga, penj, iza tebe, iza tebe. Treba njega ganjat okolo. Jebo ga ti izjeba. A kad sam lovu bovog te mazao, nisam se ni healo kod čovjek. Neš ti uzeti moje pomoć, što sam ti ja ponudim. Ajde, igraj Petra, prvo streamer.
Još opet kuć. stola. Valjda je ću. Red Samiru ne ti donira malo. Čega, interneta? Sve. Recimo, primam sve sam kaznim. Ču pitat Amira da igra s nama. Jel ba? Ču pitat Amira da igra s nama. Moraj. Ne do bug, Raki. Ajde da budem u stream da se zajebam. Ajde zove ga, reći ja sam novi youtuber. Reci, ne tražimo ništa, 30% donacija. Neću puno, evo, more 40. Pa 30 dosta, ali na nas trojicu 30, to ti 10% svaki. Da, može. Ne, nek svaki po 30%, daj šta se stisao. Pa da. Pa, i šta čovjek ostane 10% donacija. Pa šta mu ja mogu, bo ne more sve njemu, nekad mora i u DLC doći. Nama treba za novi komputer. Eto, da. Al Beniju. A ja, ja Pozdrav, novi. Ovim putem pozdravljamo Benija. Ovim. Našeg vjernog fana. Ako već niste zaprate ga na Gentleman 3-1-1. Vjernog streamera. Ajte vam, idemo plivat. Pa dosta se ja plivo. Ne treba. Dobit ću morsku bolest. Plibaj, ribaja. Plibaja. Repanaja. Repnaja. No, repnuja. Repnuja. Ahm. Ja sam se gra danas najel. Bo ti k***am sum. Treba šta ste pravi dobro u zaručan? Pravio pilaći paprikaš. Jo, jedini ja... Od čega? Od govedne? Od zečetne. Ako crvi mogu od Jelana prava pivo, zašto ja ne bo zeca mogu pilaći paprikaš? Ajde idemo, možda je Juka tu, ajde idemo. Snajpat. Ovim putem pozdravim Juku, čekaj. Jesse Juka otrove! Jesse Juka, pozdravim. Aj, isa ti bovi. Da, koko je od Šabana, nemojte to pjevati. Odlaziš, odlaziš, rušiš mi. Rušiš mi sve. U srcu moje. Bolna je prazna. Odnosiš srcu. Odnosiš sve. Ostavi mi. Bakar sina. Jel, koliko ti je curao ovo sina, treba, jel? Evo, likovi, vamo! Ma Juka! Ma to je Juka, Jamir, dajem ruku, nogu, bo. Pušta me vetar, jebe. Idu kod mene na zgradu, Jesse, Juka, bo. Evo, kod mene, lik slati na zgradu. To sam ja. Juliander, bo. Ali imaju dvojice. Kod mene vam nema nikog. Imaju u ovoj vam zgradu trojica. Ovoj vam. Krenu, neko ovdje u mojoj zgradi. Ja. Siguran, da proveri. Poprilično. Neko ovdje u mojoj zgradi. Nemam već kvorum. Kaže, equip stun grenade. Neko ovdje u mojoj zgradi. Jes napora, čovjek. I ne samo to, još neko hoda u zgradi. Mene Petra neko, ako ubije. Ubit ću ja tebe. Ubit ću te i vrata u zgradi. Meni čini da se u školu kuca. Više, ti malo rokaju se, častije se, ko nenormalno. Nikad stan, bo, ko da se ne džaba divi. Ma, ne, evo, trčim s bombom, oći ko. Hoćeš, nećeš, jako je dobra. Let's petri u sobu tamo. Kog tebo, da nisam niš našao. I ja sam našao pistol, šta hoćeš? Ej, extended mag za pistol. Lihao svoje, čuje mi sve boju mu. Ovo je kuć do nas. Što šlajfa, što šlajfa. Ovo sam tago, ovo kuću sam tago, to ima ljudi. Ti žuti nisi. Otkad si ti žuti crni? U, našo je revolver, najbal sam. Ko je naš? Ti. Ajde let, šta je? Ajde let na masu. Ja našao 9 mm metaka i pistola, aman kilo. Ja našao jedan pistol. Imam medkit, baje moj. Imam tanđaru, džeće mi duša, bo. To, brz, ajem kad džeće mi duša, sad baje moj. Naprav nekog belaja. Porafalaj po crkvi.
Odakle, E, odakle? sa stepenica. Pogodio sam ga par puta. Da sam. Jest, tu je sam. Ja ga ne znam. Eto ga! Pogodio. Jednom si ga pogodio. Dva put. Niš, mate, mi smo izgili, nema veze. Mate ima kilo helpa. Imate skorka. Ha, vidi, čuka, ima medkit. Ubij to. Mit meni uspio zbog da imam milimetar health, to kad vidi popiše. Ostavi jednu tamzar, uzme drugu. Ova je bolja. Ima više metaka, stvarno uljeve. Imaš čok? Ne. Imam ja i chat scope. I čok i bullet loops. Ti su tu. O, nas dvojice nema. Bez korca zgrada. Gdje vas neko pa ne zgrada? E, da. Šukneš jednu bombu tu kroz prozor, ovaj gornji skroz, možda ga i pogodiš. Ne znam šta će toliko boostu, ali dobro, to da ne on ne potroši, jel tako? Pa normalno, bolje da popijem ja nego oni bu. Treba za ovaj milimetar, painkiller. Saš vidim. Jeste, niša, gajde. Masu. Ja sam i zajebo. Zajebo, ti sam sebe, ja mislim. To ste čini. Jeste, izginu pa dobra. Na stepenca, et! A ovo će pucat, a? Gdje ćeš na Rusiju? Ima još jedan tu. Pogledaj stepenca. Što zbacio M-ku? Ja pobacam ove healove, mama. Et ja rana imam tu ispred. Jay, ja ne vidim, yes, bok te, ne vidim nigdje nikom. Piša, ketaj ga. I ova ima 8 scope, jebim ti milo. Imao sam ja četvorku. Pa našao sam, bok te, imao sam ja četvorku. Ja sad to sve pokupim. Vidiš pumperca, šta je čok, vidite ba, čok je zakon. To u čošak. Uavli mojoj, neće da mi viza. Pa imam 3 kila, jeste mišovi ba... Ej, ej. A, nula. Ču sad, ču sad. Znaš da imaju begit za uskos. Imaju dopću ovaj bol. Kako se zove? A, curice skaču i žvakaču, žvaču. Ajde, bez zeba, bebe, alo, petljam se jezik, redi aj. Nemova selo milo u srce, mame se zorudan kaj su njeno, gdje se cure gdje si mam. Okolo da boja, garabu se moja, okolo da boja, garabu se moja. Ja pripisti moja mala vrisnu, o tu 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 tu, moja mala vrisnu, mala pravi vrisnu, ja pjevam u jugu. Vesti su te. Da vidimo če, ili si ti to mjuto? Kak se odmjuta? CTRL i T stisneš. A sada stisnem T. I onda stisnem T. E, to. Moram se,王老师，你给我，王老师，来，来，进来，进来，进来，王老师，这个，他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 
Nemoć, naj ti ono naš tako, ono kad ti... Ma na top lane. Aj mam da sam tako, ne, idite vas dvojte u ovu, zvijed u ovu, evo. Dobro, zeba, ne moraš više. Ja vam smješao smo te kablo. Gdje si tako idu? Tam dole, kod Petre, na plavu vidiš. Taga je step hangar iznad. Idemo na ove hangare, čim to izlutate van, tršte. Gdje na van? A ja slijedim. Mhm. Viš ti stio sve do zore, kraju zore, joj. E, imam R45, gdje će mi ušat. Ajmo na hangare vam, šta je pičko? O, na mene, a ja njom. Imam čak za pumpe, stojte vam. Volim pjesmu, opriti, priti. Ujde ovo brza M-ka, nisam iskočio bolj. Kaže, jebem djecu. Povoljno. Po najavi. Mada je nađi kalaš, imam kompenzator. Dobro. Let loops. O, evo i tiganj. Vješ, to bo... To je najjače, god to gas, mješali smo taj kabel. Nam treba sve od armora bavim. Znači ja sam u jednom našao... Našao sam i ja kalaš, Petra. Ja sam u jednom našao healova i pušku i kacigu i sve. Sve! Petra dozvom, aha lutaj oba taj i onda dozvom. Našao sam i ja. Si zeba sam tu. Jajo. Znaš ti ja Petra Skarel imam. Pa čekaj, ja još uvijek ne znam ko je zeba. Jebe ti sunac, ti jebe Mirko. Pa ne bez zebacije, jesam ga ja već upoznao ili nije? No koliko ja znam nisam. Pa bio sam Norijade. Ponio sam ti ja metke za kalaš. Pa Norijad, gdje smo se mi vidjeli na Norijadu. Jel da je? Taman ja vozio tebe da kupiš pivo poda, od tebe je išao po njih. Smećavo mi, ja šta? Normalno. Matrijem, ne sjećam se. Ja i Zvonko. Tako je. I šta, išli ti Karlo, vas destero se naguralo u auto, idemo kupiti. Jo, da nisam bio pijan, ali tero mečku. Bajmo, pa svi tero mečku, pa bajmo, ljudi pate za tim, umimo. Stari moj, samo da nisam bio pijan ko šupa. Ja taman odvezao, došao po njih i vratio si i nastavio pitbog ljubio. Znam da nisam bio pijan. Da će te mate da vozi, jednom sam mu dao da vozi, ne znam ko to je. I ovaj, automatik. Izbjeg. Ej, aj mi se sastati, idemo u ovu. Aj zeba da vas znam. Slušam kome šta treba, ja imam Scar, evo. Metaka, nosim ti ja metaka za kalaš. Daj mi neku optiku. Imam, od optike imam kolo. O, redot, sorry. Bože, redot. Iju, ona mene, a ja njum. Ti kar bacio, u to je moj kar. Ja ti bacio sam Scar L. Bacim de metak. Za Scar L, nemoj zmat se ostao nešto i Petri bu. Moš, ostavit ću. Petra, kar. 70. Baš ti je našao kar, nisam iskužio, bok te došao. Vidim 15 metaka, gledam what the fuck 15 metaka, ne ja revolvira on. Ono karonja bo. Mini revolver. Kraju sore joj. Oj da mogu i da mi jabu bok. Isaj boga, gde mi? Aj Petra. Gde mi jebeni redot? Aj, ne dolazi bro. Da polako, imate vi kakvih divlji skupova. Petra, pokuš te metke. Nemam četvorku za kar. Petra, pokuš te metke. Sada ti imaš peta od pušaka. SKS, M4. On nam sam ponese metke, to je. Jesem. Imam ja kompenzator za SKS. Ne treba, imam prigušivač.
Pa kakvi fast imam i kompenzator. Imam ja, koliko trebaš. Head, bullet, loops. Koliko ti imaš first ova zeba? Nula. Daj mi jedan, ajde. Nemoj strat da imaš nula, imaš dva. Šta imam dva, bullet? Jel imaš dva? Ne, sad imam dva. Pa i znači da imaš dva, nemoj laga. And Red Bull tam. Ti. Evo ga ovo, ja ću sam uzeti šljem. Iju, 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 na mene, aj, aj. Obrnio, prevrnio. U bendage, vidi zebe što kupi, kod da mu je zadnji. Daš kupi moj, quick draw. Pink, quick draw, imam 10 komada. Od vom, od nadame. Vid volka vrata, ovaj kroz prozor huligan izlazi. 9 Petra metac. Petra, koliko imaš ti metaka? 7.62. 140. Aha, onda dobro ništa. Evo ti 40. Onda ti imaš 6k, SMC metac tam. Thank you. Oćemo mi u boju. Trebam red dot. Aj mi na ovaj vam hotel, pa njih dočeka tam. Hotel, motel, auto ili stan. Hoću da budem sa tobom dok ne svane dan. Wow, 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 wow. Samo ti. Ja sam, ja sam tobom. Oooo, oooo, oooo. Samo ti, ja sa komšijom. Ja sa torbom. Zvuk, neka popopac. Mateo još nam kaoš. Vam na hotel, hoće li poponesa metki? Neće niko od ja na hotel. Onda čekat ljude na hotel. Pa taj hotel, pa bog te mazu, trebam redot, trebam skup. Trebam ti nemaš ništa, ko si sirotnija. Evo MK. Zar nisi rekao da imaš? Pate još brzo M-ku. No pa ja igram kar. Kalaš, ovo je lutano. Eto, problema. Ti odmah u najveće probleme. Najveća govna uvijek moraš ući. Treba kome tactical stock? Ne treba. Meni. Mam ja vam, ja. Dva. Onda dajem ti ja, a jak sam ja ponio, ali vez. Jeste, mamčki. Ponio sam ti ja. Eto ja sam taj bliži. Gore, na merda imam. Evo ih, ispod mene. Titan, jedan, ajde. Ja i dalje nemam red dot. Znate, jedan ti prilazi. A? Jedan ti prilazi. Koje strane? S naše strane, ne znam gdje ošao sad, jebo majko. Jedin dole provali lik, ovdje kusma da to kuća. Lijevo, zeba, lijevo. Leđa, leđa. Dvojica, vidim. Petra. Nemam red dota u pičku strinjenu. Vidim ih ja. Skidaj to, mate, ne mrdaju se baš puno. Ajno. Evo je lijevo, lijevo. 60-55. Kod kamiona onog jebenog. Da, drugi je kod zebe, ja gol je kod zebe. Ti Petra, gledaj ovo kod zebe, molim te. Pa ja idem do zebe. Tu ti u šefu, Jan. Mhm. Sorry, zeba. Evo ga, desno, desno. Desno još jedan, nije blizu, još je desno gore kod zgrade. Healaj se, dosta vam kod mene. Nisam ga looto. Nemoj ga looto, gdje biješ to. Treba mi red dot jebem. Imaš kod mene, vam sve ja ubio lika. Ostav ga zeba, nemoj ga lootat, idem u. Zeba, nemoj lootat, biješ, sad kad imamo ovaj smoke da bacim smoke, a ne vjerujem. Imao je on car. Imao je ovaj helmet rojku. Ovaj imao helmet rojku, sam ga ja ubio. Joj, što sam ja, isto. Gdje si ti tog ubio? Kroz gore, lik mi došao skroz gore na krov, nije me služio. Dobra nas neki. Znači na krovu je? Da. Ima brzo M-ko. On mi se šuvijek ruka je. Da se abusnem. Opet u glavu, bolj. Sad ti pucaš. A ima i trojica dole.
Kod onih auta na south west dole, kod onih šupa, pizda mati. Vidim. Pa, bježi! Zašto pikaš, koji znaš da nemaš skupa i da ne možeš pikat. Nemoj zeba pikat. Zašto sam ja konj? Ajde povuć, do, dis točno. Dole, ne znam odakle sam sad. Ajde siđi da niste pezi. Diži me, diži me, diži zebu! Maš, možeš ga jebat. Kad ste se daj, sjebali. Zeba, nemoj pikat jebem u mailu, nemaš skupa, nemaš ništa. Jo, Isuse ti boga. Brutalnu opremu sam imao. Igramo za kurac. Ja imam dobar loot, ali ne mogu ovog te... Spašavaj, vam spašavaj tam. Ne, ja imam 8 scope i 4 scope. Mama. Treba s men dat, bog te mazo. Jel kaj, nema scope, on drži kod sebe sve mogu. Pa da. Ja sam pokušao... Ne, ja sam viko, nemam scope-a. Pa nemam nija ništa. Evo streljana. Pa kada je beđa na gdje se kapire. Kuda da me here, something for smoke, bait. Oh yeah, boy, the cigarra. Pa kada ben cana gelip seni sikerem. Letra samo puši i duvar kriji. Bak Azerbaycan'a gelip seni sikerim. Vinişka zdarova. Vinişka zdarova. Vinişka kutu kumara. Da da bil ya. Vinişka zdarova. Azerbaycan'a gelir. Numan hep ne oyun? İl Gargopal. Sve jedno. Čak bi prije ošao Gargopal.